Posljednji slajd su dole sve mašine katalogski brojevi, znači koje su ove dole su električne, ove gore su akumulatorske. Znači najmanja koju imamo je 9-ka trenutno, a najveća je 19-ica. 19-ica je bila tamo kod Ace, ovde kod mene je 17, 10 i 14. Sve ove koje su, znači, top modeli, da kaže 17, 19, one su potpuno iste kao i one koje imamo električne postojeće. U smislu funkcija, znači imaju i onaj kickback stop, imaju i restart protection, sve ono što su imali i te brusilice, znači imaju i ove. Lansirane su 10-125 i 14-125. To su vam u stvari X-Lock verzije GVS 1400 i GVS 1000. Znači, vidite da izgledaju potpuno isto kao 1400 i 1000, samo što su im stavili druge oznake. Znači, imaju oznaku GVX kao i svi GVX modeli, znači koji su X-Lock. I, ali su po funkcijama, znači oni nemaju kickback stop, nemaju te, nego samo restart protection, znači isto kao i 1400 i 1000. Samo prihvat za mene. Samo su zamenili prihvat. Često budu pitanja, ok, zamenili smo sad ovaj gore prihvat, ok, ja imam sad staru GVS 1400. O sad ću ja otvorim servisni crtež i poručim iz servisa samo ovu drugu glavu i da montiram na moju 1400. Ne može. Nije, skroz je drugi koncept i drugi je unutra sistem. Znači nije isto, ne može, nije kompatibilno ovo da vi montirate na neku i da budite neku staru brusilicu. Znači nije, nije isto, tako da ako vas neko pita, ne može. Tako da jednostavno to nije, aj pitanje je naravno i garancije i svega ostalog. Tako da jednostavno to nije to. To su neke promene kada su alati u pitanju. Kažem takođe i ovi akumulatorski modeli, pet različitih modela. Videli ste tamo, probali ste tamo, tako da, pošto ste već čuli tu priču, tu ima i više se priča o priboru nego i o samom alatu. Dobar je sistem, zato što je, kažem, Bosch ga je patentirao i prednost cele te priče jeste što si sada monopolista i što sad tebe svi kupuju. I kad je pribor u pitanju i kad je alat u pitanju, na neki način plaćaju licencu za sve to što radi. I to je dobro za nas kao brend, da se možemo dobro pozicionirati cenovno na tržištu, jednostavno sa tim, bolje nego neki drugi. Eto, to je ono što je naša sada prednost. I to bilo to. Znači, sada pitanja sa vaše strane.